Ta svađa, prvenstveno između Filipa, da kažem, i Dalila i Dejana, i tu je i Maja bila. Filipe, ti si neko koji uvek isticao da mu je porodica na prvom mestu, da ti je najgore kad ti neko udara na porodicu. Ovde smo, naravno, u žaru konflikta i u tom sukobu čuli da i Dalila i Dejan ti govore da ti je mamak. I Maja ti je često onako u besu to rekla. Šta su ti tvoji roditelji rekli na sve to, s obzirom da si ti kasnije pomirio s Dejanom i slikao i tako dalje, pomirio se s Dalilom, sad si u kontaktu sa Majom. Uvek si isticao da ne opraštaš jedino kada ti neko udari na, eto, majku, sestru i tako dalje. To su ozbiljne stvari. Znaš kako, neke stvari koje nikad u životu nisam mogao opraštati, opravdavati i za koje sam reagirao, baš onako jako burno, sam u realitiju nekako prelazio vrlo olako preko toga. I to je nešto što je jako loše, jer čovjek gubi sebe kad prelazi preko takvih stvari. Ne mogu ja reći da su meni ljudi to radili, sad nebitno ko je u pitanju, da li Dalila, Dejan, Maja, bilo ko. Da, nebitno ko. Šta su ti tvoji rekli na to da si svim tim ljudima na kraju prešao preko toga, a nekako si stvarno davao utisak da ti kao muškarac ne bi nikad prešao preko tih stvari. Na kraju ti s Dejanom super bio, on ti je najviše u ovom momentu udarao. Ne, ono, bio sam korektan, naš, onako nekako. Dobro, slikali ste se za Instagram, zezali, pljuvali zajedno Dalilu. Slikali smo se tamo, ono, u zadruzi u tim nekim momentima. Znaš šta je, ne mogu ja reći da su ljudi to radili meni, izgovarali meni, a da ja njima nisam. Ja sam tu neprikosnoven. Ja kad se zalaufam s uvredama i s takvim stvarima, tamo u tom prostoru, ja budem puno gori nego svi oni. Ali znaš šta da ti kažem, nisu moji roditelji davali tome, ni moja obitelj na važnosti. Naravno da ih u nekim momentima kad su to vidjeli i čuli, jako pogađalo i da su mi jako zamjerali. Ko što i znate za Novu godinu kad je bila meni posjeta, šta je meni poručeno sa strane sestre i majke, ali moji roditelji, moja porodica su prvenstveno ljudi koji nisu dio realitija nikad bili. To su ljudi koji nisu davali izjave, pojavljivali se u medijima, nikada nisu pljuvali nikoga, nikad nisu za nikog ništa loše rekli. Dok imali smo učesnika čiji su roditelji možda veći faktori za reality nego oni sami. Slažem se, a su tvoji razočarani u tebi? Ili, znaš, ono, mama, tata, baba, deda, uja, kujna, svi živi u, znaš, ono, jedva dočekali, valjda nikad nisu imali ljudi ovaj, kako bi ti rekao, tu neku... A što nisi ovdje, na primjer, mogao dostojanstveno da primiš taj šlag u lice? To je jedna igrica. Vidi, naš kako tu su... To je zbog kompleksa jer se Dalila pomirila s Dejanom u tom momentu, pa... Oni su tu jako pogrešili. Oboje ispali su, oboje onako u paketu budale. Ali zašto ti nisi, na primjer, mogao da primiš taj šlag? Ne bi te udario on, nego... Čovjek ide, prvo oprostio si ženu, što je bila sa mnom. Oprostio si joj i s njom si. I onda ideš da uzimaš taj šlag, on je kasnije sam rekao, trebao sam da zabijem sam sebi šlag u glavu, to sam mu odmah i rekao. Sam rekao, meni s tvoje strane ne pripada dečko šlag, nego spomenik. I to u prirodnoj veličini, ono, u veterniku kako spada, razumiješ. To da se napravi naš, ono, događaj. Ovaj kip, ovo, ono, vatromet, sve da se to, ovaj... Koliko ti je teško gledaš Dejana i Dalilu zajedno? Protiv tebe? Nije mi teško, nije mi ni tad bilo u tom momentu teško, a ne sad. Nego ću ti reći, tu su pogriješili jako zato što vidi. Ti si oprostio ženi prevaru javnu sa mnom, a kad sam ju ja ostavio, prihvatio si opet nazad i sad ju stavljaš u situaciju da pored tog momka s kojim je bila i prevarila tebe da sjedne, da bi ti kao imao neki Muppet show svoj, lijepio šlag njoj, meni i ovo ono i ne znam šta. Radio. Razumiješ, tako da tu je on pogriješio. Ona, naravno, povrijeđena u tim momentima, kivna, gnjevna, ovo ono, podupire njega u tome svemu. A ja vidim njegovu namjeru i gospodski se udaljim s jednog na drugi kauč. A šta je tu gospodski da ne možeš da primiš šlag u lice kad je igrica takva? To je moje. Ko treba da prima, neka prima. Ja nisam tamo bio da primam. Ja sam bio tamo da dajem.
Pa ti si tamo bio za drugar koji je dobio zadatak da se igra sa šlagom, učesnik igric. Pazi, nisam ja bio, ja sam bio u Šimanovcima, nisam ja bio u Sjevernoj Koreji gdje je Kim Jong-jung. Pa dobro, nije to izmed da bežiš neko šlag. Pa nije, ali eto, ja bi prihvatio možda šlag od nekoga. E, vidiš, to je problem što je Dejan želeo da ti ga stavi na, da stavi šlag na lice, a dobio je Dalilu nazad. A glupo malo da on meni stavlja kad sam ja stav... kako... Kaži, pokaži kako god. Pa da. Kad si ti, šta? Pa nekad ja nisam trebao da primim taj šlag. Pa da, ali ti si prvi njemu... Ti si njemu prvenstveno prvi, da, problem napravio, tako da mislim da šlag tebi nije trebao nikakav problem da predstavi. Pa sad, ne znam kako on zamišlja možda taj šlag u nekoj... Ne. Ja si iskompleksiran? Kako nisam, ja sam uvijek govorio za sebe da sam iskompleksiran, ali pazi šta je situacija. Ja idem s kauča na kauč. Da ne dođe do nekog određenog konflikta i da ne dođe do... Sad pazi, jesi ti prešao toj ženi preko toga? Jesi. Mislim da je on, ja sam neko ko pređe preko nečega pa se vraća konstantno na to nešto. Jesi ti zreliji, mudriji, pametniji, inteligentniji od mene, mirniji, normalniji, bolji, ovakav, onakav. Ti nisi, kao što je rekao u ovom klipu, neko ko ponižava, vrijeđa. Čemu ako si joj prešao u tom momentu da ju staviš mene i nju na kauč i da lijepiš šlag kao meni i njoj? Ja to nisam sebi tio dozvoliti zato što ja smatram da sam ja u tom već momentu njemu napravio jako veliku uslugu koju on tek kasnije naknadno prepoznao. Da, a da li je u redu da mu kažeš osedeo si zbog mene? A vidi, nakon kojih riječi njegovih. Ja, pazi, odem na drugi kauč, pa ja s drugog kauča odem u pušionu. Pa ja iz pušiona hoću da idem napolje. Ja, brate, čovjek za mnom i za mnom i za mnom i oće i oće. Ja na kraju uzmem taj šlag, okrenem mu ruku i nabijem njemu šlag. Da, i vidjeli smo šta se dalje desilo. I onda dalje su oni krenuli u tu neku raspravu. Onda ja malo burnije, oni burnije. Na kraju tu on krenuo da me gađa šlagom, počeo tamo da se baca s obezbjeđenjem. Ona počela da me udara, šutira, gađa nekim šoljama, sve zajedno. Neka predstava, nakon 20 dana ja dođem i opet im riješim problem. Jel, njihove neke nestabilnog odnosa, bračnog, ljubavnog ili kakvog već. Napraviš još nestabilniji. Razumiješ, ja im riješim problem, prihvatim ženu, njega oslobodim opet i... Da. Razumiješ. I tu si negdje izlečio svoje komplekse. Pa, da li sam izlečio komplekse ili sam pomogao njima? Ja mislim da rezime svega. Ajmo rezime svega. Vidi, sve je završilo. Sve je bilo kako je bilo. I evo da rezimiramo sve. Dejan Dragojević, slobodan, sretan, porodično opet ostvaren, pomiran s porodicom, čovjek koji je opet u svog brata, u svoju majku, u svog oca, u svoje prijatelje, čovjek koji je osvojio simpatije čitavog Balkana, čovjek koji je pobjednik jedini muški u svih 5 zadruga, čovjek koji je osvojio prvu nagradu, Dalila, žena koja se riješila okova, toksičnog braka, zagušenog života, dosadnog, ovakvog, onakvog. Oni kad su tek ulazili u reality, oni su meni izgledali, pa neću biti prosti, neću biti grub, ali kao da idu na pijac da lubenice prodaju, a ne da idu na Pink televiziju, u Šimanovce, na nacionalnu frekvenciju, regionalni, najgledaniji reality. Izašli ljudi. Zgodni, mladi, poželjni, lijepi. Ova uzela pi kuću, ova je uzela prvu nagradu, ova se stesala... Ili te boli sve to? Ne, ne boli. Meni zvuči kao da te... Ne, pitam te, ja te pitam. Boli me, ali u... Što su nekako na kraju ispili uspešni. U nekom predijelu za koji nije sad baš termin da kažem. Dobro, kao uvijek stoji i lepša reč za ono što želiš. Ne, nego hoću ti reći. Onda ne vidim razlog zašto... Sad, i onda isto neki dan su me isto ovi moji uvrzli, pa onda ja uđem u te, bilo mi dosadno, uđem u rasprave sa tim ljudima, nekim isto imaginarnim, s kojima se neki bliski meni ljudi svađaju i to. Šta hoće ti ljudi od mene na kraju krajeva? Eto, tebe, evo ja sam krivac za sve, ali eto, barem sam tebe riješio toga, tebi sam napravio te scene, bio sam nasilan, agresivan, posesivan, psihopata, manijak, ovaj, onaj, malo sam te opet...
rasteretio možda onoga, one osude koju bi dobila, jer ipak eto, nije fokus samo na to. A tvoja namera nije bila da njima bude bolje? Naravno. Nego tebi, kad si ušao sa Dalilom u vezu. Naravno da nije bila moja namera da njima bude bolje, ali kažem ti, radimo, znači, konačnicu na kraju. Nije ni njima bila namjera. Ali to je do njih, da se ti pitao konačnice je bila, svi bi bili u depresiji. Nije njima bila namjera da kažu... Razvaljeni od života. Da na kraju kažu, eto, ja koji sam, ne znam ti ja, neki nebitan lik, oni su mi dali na važnosti kao i ne znam ti ja šta. Tako i ja kažem, nisam htio, ali na kraju, šta se uspostavilo? Ali to nije tvoja zasluga, to je samo... Eto, igrom sudbina, a možda i njihovim snalažljivošću. Da li je moja zasluga ili njihova, ja to ne znam. Ja znam da su oni ušli u braku, završilo kako... Opet se spojili, opet je moja bila neka ta zasluga da ja opet dođem i nekome pružim tu neku šansu da ne dozvoljava sebi da ide s kapuljačom po tom imanju i plače za nekim i nekoga tuče, udara, skriva, radi neke stvari. I posle sve to izađe na nos pet puta više. Naravno, tako je. Izađe i meni. Izađe i meni. Samo neke stvari na koje sam ja ljut, ljut sam prvenstveno na sebe, ne ni na njih, ni na nikog, nego ljut sam na sebe. Što si izašao kao gubitnik od svo troje, ili zato? Ne, niti sam ja mogao, niti je mene to zanima da izlazim kao pobjednik ili gubitnik, između niti sam se ja tamo, iskreno da ti kažem, natjecao oko tih nekih plasmana. A delovalo je kao da veruješ da će ljudi da prepoznaju da si ti taj dobročinitelj koji je uradio dobro, opet su u njima pronašli prvo i drugo mjesto. Ljudi određenih tih reality igrača, pa njihovi neki fanovi ili fanatici ili podrška, naravno da mene ne vole. Ali ljudi, generalno, ko ljudi? Da. Ja nisam ni prošle ni ove godine primijetio nešto. Moramo na uključenje. Ali, kako bi ti rekao, ja ne mogu reći. Ja sam ljut na sebe, što sam sebi dozvolio određene reakcije, određene postupke i ljut sam što se neke stvari koje sam ja mislio da se jako dobro vide, nisu vidjela. Dobro. 0677-300-300, dobro večer, želim kome. Neko je bio jako strpljiv i hvala mu na tome. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Sa kim razgovaramo? Maja i Zemuna. Veliki pozdrav za vas, Majo, i za Zemun. Pomno vas slušamo. Izvolite, Majo. I za tebe, Ivana, veliki pozdrav. Volim što sam dobila. Žao mi je, pre neko večer sam pokušavala kad si bila sa dve one, da ih ne nazovem kako. Znam na koga mislim. Mi je žao bilo što si ti bila dežurna, jer nisi pripadala toj dvojici tu nikako. Ali svaka ti čast. Divna si devojka i pokazala si kako se izlazi iz zadruge i kako se nastavlja život. Hvala vam najlepše na ovim rečima i izvolite, Majo, slušamo vas. Šta želite da pitate Filipa? Pa, da ga pitam nešto. Mnogo mi je žao što sam gledala sad ovaj klip jer sam sad još više očajna i ljuta na njega. Samo me interesuje jedna stvar, ali da bude iskren. Šta bi radio on, ali on gleda, Maja ga zove sad, pa on se sekira. Di gledam, slušam vas. Da, pa dobro. Mogu ja više radnji, gospođo, odjednom da radim, nisam ja tamagući. Nema više koga da juri, ne sekira. Šta bi radio, molim se, da si bio na Dejanovo mestu? Odlično pitanje. Ajde, budi iskren jednom. U kojoj situaciji? Šta da budem iskren? Jednom, ja sam iskren svaki put. U kojoj situaciji? Ja kad bi bili svi iskreni ko ja i kad bi svi govorili ono što misle ko što govorim ja, daleko bi mi stigli, gospođo moja. Ne, gospodine, da te pitam. Šta bi ti radio koji poštuješ porodicu, poštuješ sve? Šta bi radio da je Dejan ili Žika ili Mika uzeo tvoju ženu i na onakav način se ponašao i ono sve da si morao da gledaš što je on gledao? Šta bi radio, molim te mi kaži? U kojem momentu mislite, gospođo? U kojem momentu mislite? Kasnije je taj momak našao svoj... U momentu od kad je ova kalaštura najakala na tebe, eto. Pa ne znam šta bi vam rekao na te vaše konstrukcije. Ajde, vidi da ne znaš. Pa znaš što ću da ti kažem ja šta bi ti uradio? Eto, ispušio bi sam sebi kurac. Molim? Ispušio bi sam sebi kurac. Ne bi, ti bi...
ti bi, da ti kažem, bilo bi mrtvih i završio bi se ceo cikl Zadruge. Da, znate kako, gospođo, ovako, ne bi da se stavljam u situaciju, to ko da me sad pitate šta bi da sam Batman. Ne bi mi se mogla desiti situacija, ali ne bi mogao sa svojom vjenčanom suprugom da uđem u reality. A, pa što ne bi mogao? No, što bi mogao? Pa vi ste mladi, živite danas drugi život. Zašto? Gospođo, ima ljudi koji... ima ljudi koji svoje porodice, svoje brakove, svoje roditelje, svoju braću, sestre i svoju djecu izlažu show biznisu, realitiju, javnom životu i medijski eksponiraju. Ja nisam neko od tih ljudi. Ja nikada ne bi dozvolio da moja supruga, moja djeca, moji roditelji, moje sestre, moja braća budu izloženi tom svijetu. Ja kad sam se doveo u situaciju, samo malo budite parlamentarni sekundu, saslušao sam vaše konstatacije, pitanja i ostale stvari. Ja kad sam se već doveo u situaciju da budem dio toga, ne moram da dovedem u situaciju svoju porodicu ili nešto. Ali Filipe, mislim da su Dejani... Mislim da su Dejani... Koliko sam mi doveo? Tvoju porodicu je... Izvinjavam se, gospođe, ja ću samo da odam i nastaviti. To što je neko uzimao usta, pa ne mogu uzeti... Smirio sa svim tim ljudima kasnije i tako nisi... A da li sam se Ivana mirio ili nisam? Pa mi smo tamo takvi Indijanci svi zajedno da psujemo jedni drugima i govorimo svašta. I meni su praštali, nema šta mi nisu praštali. Ali nisam, nije sigurno moja mama ili moj tata dolazili, davali izjave i ne znam šta radili. Dobro, nisu, naravno. Tako da ja nisam svoju porodicu, nisam ju izložio javnom svijetu i javnom mijenju. Nisam. Nije niko imao priliku da bude u kontaktu s mojom porodicom, da se dešavaju neke stvari, a kamoli da mi porodica sudjeluje u nekim reality ratovima i u nekim stvarima, nekim situacijama. Ti si mirio sa svim ljudima koji su tvoju porodicu. Izvini, ja znam da je loše što te podsjećam na to, ali si svima njim... A da, mirio su se. Dobra, ajde. Pa nije opravdanje, ali ne znam šta da kažem. Pa kao svi ovo rade, pa onda i meni je oprošteno. Ne, nije, ali mislim šta bi sad trebao. Zamisli ti sad nas živi 50 u kući. Od 50 ljudi koji su živjeli u toj kući, ja sam sa 35 ljudi ušao u neki konflikt i opsovo ja njima i oni meni. Zamisli da ne pričam s njim. Pa ja bi onda jedino pričao s reporterkom koja mijenja ujutro baterije. I s nikim drugim. Ono, idem po kući i nemam s nikim kontakt. Jer sam ja svih uvrijedio i svi su uvrijedili mene. To sad malo... Mislim, malo je banalno, a kad me pitate šta bi na Dejanovom mjestu, ne znam šta bi. Ne znam šta bi. Strašno me to interesuje, ali neću da govorim. A ne znam, otkud znam, gospodin, ne mogu se naći u toj situaciji. Vjerojatno bi odreagirao 100 puta gore nego što je reagirao on. Pa tako kaže. Ne znam, vrlo vjerojatno ne bi ni mogao ostati u onom prostoru u kojem je ostao on. Ja za mnoge stvari njemu skidam kapu što je on podnio i što je on izdržao. Za mnoge stvari mi je čudno i neobično. Da ti kažem, u jednu ruku, ti si njemu doneo veliku sreću da se oslobodi... Ma ja se slažem ovo što je Ivana rekla, nisam ja namjenski nikome sreću donosio i nisam ja išao sa tim ciljem, pogotovo ne krajnjim ciljem, da bi ja nekome, pa ne idem ja po cesti, pa kao nisam ja brakorazvodni parničar, pa ja sad razvodim nesretne parove po cesti, jel eto tako da napravim, učinim dobro djelo. Ja sam ušao u njihov život zato što njegova žena se je meni svidjela, osjetio sam neku energiju prema njoj i dobio sam neki feedback sa njezine strane i krenulo je nekako spontano u nekom uvanje i u nešto. Jednostavno nisam se mogao oduprijeti tome i obuzdat i zato prvenstveno sam ušao. Kada sam na samom početku težio tome da Dalila ne ulazi u konflikte s Dejanom, da ga ne vrijeđa, da ne radi problem, isto sam radio zarad sebe, da ja nemam pritisak, da ja nemam pored sebe nekoga za koga mislim da ne radi stvari koje su ljudske, koje treba jedna žena, jel ću ja promijeniti percepciju što se tiče nje. I kako bi vam rekao, sve sam manje više ko što svi ljudi u životu, a eventualno ako se ne radi o nekome ko nam je baš preblizak. Radio sam ih radi sebe.
radi svog nekog sobstvenog zadovoljstva, kako bi vam rekao, nisam sigurno ušao da smuvam Dalilu da bi Dejana vratio njegovoj porodici. Nisam, eto, nisam takav dobročinitelj, još nisam stvarno se u nekog supermena pretvorio, možda u nekoj idućoj sezoni. Ali, da, na kraju krajeva se ti ljudi, Dejan se nekako, kako bi ti rekao, okoristio nekih stvari preko, možda preko Dalile, Dalila preko Filipa, Dejan preko Dalilinog ponašanja, Dalila preko Filipovog ponašanja i tako u krug. Ja nisam htio da iskoristim ničije loše za moje nešto dobro. Nisam htio. Pa dobro, ti si iskoristio. A eto, ne znam, uspostavile su se neke stvari zbog kojih sam ja ludio, istinite. Koje? Mnoge. Koje? Mnoge. Na primjer? Evo, daću ti par primjera. Da li sam ludio radi Anđela? I radio scene. Da. Šta se uspostavilo kada smo izašli napolje? Mnoge stvari, neke koje su se meni zadnja dva mjeseca negirale ili govorile drugačije. Da li sam u nekim momentima ludio što se tiče Stefana Karića za treću sezonu? Neki dan sam pročitao na Pinkeresu, mi je neko poslo da izjava bila da istina ostaje u trećoj sezoni. Da li sam bio i za to u pravu? Da li sam bio u pravu kada je Dalila govorila meni u ovoj sezoni da njezin život kad izađe napolje je posao, kuća, porodica, da ona nije neko ko ide, pije po splavovima, izlazi, ne znam šta radi, neko ko samo tako se prepušta u neke odnose, ko upoznaje samo tako nekoga, ide. Da li sve ono što sam ja govorio se uspostavilo točnim, a da li sve ono što se govorilo za mene se nije baš uspostavilo takvim? Tako da, što se tiče tih ljudi, ja ne volim kada vidim, kada čujem situaciju kao danas, da Dejan prokomentira, ma šta to dvoje foliranata, oni sve rade namjenski. Ja s Dalilom niti imam kontakt, niti imam odnos, niti ona sa mnom. Ne mogu reći da ta djevojka niti zove mene, niti šalje poruke, niti sam nešto primijetio da mene nešto... Jesi mislio da će biti zainteresovana na kraju svega za tebe i da neće moći tako lako da te zaboravi? Jel te boli iskreno? Vi ste se do skoro voljeli jako. Ne mogu sad da pričam za sada. Na nekom mom bolu. Ne, nego... Na štakama došao. Pa ne, nego možda što... Stvarno, kao imam utisak, kao da vas poznajem, pa mogu možda i neku emociju da prepoznam u vašem govoru. Kao da te najviše boli to što Dejan i Dalila ne obraćaju pažnju na tebe i što su, eto, uslovno rečeno, uspešniji i srećniji trenutno. Kako, Ivana, mi smo malo pobrkali smo se totalno. Kako Dejan ne obraća pažnju na mene, ako ja na konto Dejana ne dajem izjavu, a Dejan na konto mene kaže da sam ja folirant zajedno sa Dalilom. Ne, mislim, trenutna situacija. Ti se miriš sa, eto, Majom, s koja te, mislim, izvini, iskasapila, a on sa tvojom bivšom devojkom na moru, možemo kažem, uživa, pobednik Zadruge Pet, i to ubedljivi pobednik. Dalila brzo našla novog momka koji je svuda vodi, koji ima novca, s kim je srećna. Pa evo ćeš da ti kažem najiskrenije. Iskren budi. Kao da osetim da si besan na tu neku nepravdu, tačnije svog ugla nepravdu. Evo, bit ću iskren. Pošto kažeš da ja osjetim bol zato što su oni uspješni ili bolje prošli od mene i zato što sam ja... Trenutno, uslovno rečeno, opet nemoj da misliš da ja to mislim. Ja mislim da sam... Moram birat riječi, ali ja mislim da se ja puno bolje osjećam od njih, oboje. Puno bolje se osjećam i mislim da po izlazku iz Zadruge mi je puno bolje. Ja ne idem nigdje da skupljam auta, pse. Ja nisam, ne radim neke određene stvari. Ja ne komentiram njih. Ja ne govorim za Dejana da je folirant. Ne dajem izjave po pitanju njega. Ne dajem izjave ni po pitanju Dalile. Ne živim neki život koji možda žive neki ljudi koji su predstavljali nam ovako ili onako. Ne trudim se da iskačem iz paštete, nigdje. Nisam ljut, ja sam neko koji govori u Zadruzi da bi više volio da Dalila ima bolji plasman od mene, tako da ne mogu biti ljubomoran. Ja sam neko ko kad je izašao, bio sam petoplasiran, izašao sam napolje, Dalilu nije niko dočekao.
ni od njenih prijatelja, niti od njene porodice, ni od nikog, dočekao sam ju ja. Ja sam ostao još 4-5 sati, zamolio svoju porodicu, svoje prijatelje da sačekamo Dalilu. Kad je Dalila izašla na pozornicu, to je proglašena ljudski, šta ste se prošli druga. Zajedno i... Da li je ljudski ili nije, ja to ne znam, ne ulazim u to. Ja sam izašao na tu pozornicu, poljubio ju, ulovio ju za ruku, otišao s njom, ona je izrazila želju da ode sa Marijanom. Tu večer ja sam rekao odi, drugi dan smo se našli, probao sam neki odnos, neku vezu. To nije išlo. Ja sam vidio da meni tu ne paše energija. Ne mogu biti sa nekim kome sam naneo mnogo zla i koje mnogo loših stvari naneo meni. Završio sam taj odnos od kako sam ga završio. Ništa specijalno. Ja si mislio da će Dalila da propadne nakon vašeg raskida? Ništa specijalno. Ja nisam potencirao to na tome. Ja iskreno... Ne, nisam mislio da jedna mlada djevojka od 28 godina može da propadne. Ne mislim emotivno da bude u depresiji, da ju treba mnogo dugo da dođe k sebi, da sedi kući, plače. Nisam stvarno razmišljao o tome, a i smatram ovu smo istirali. Da, ja se izvinjam, gospođi, pukla je veza, ali eto, ako bude prilike, uključit ćemo vas opet. Mi smo se zapričali, ja sam totalno izgubila kompas, da je Maja na vezi. Ljepše da, Maja, lako noć. Što se tiče toga, nisam razmišljao o tome, vidi, da djevojka od 28 godina propadne emotivno ili psihički, što je završila odnos koji je bio jako toksičan i s nekim, ja nisam za Dalilu momak. To se pokazalo u zadruzi, po mom ponašanju, po mojim reakcijama, po mojoj ljubomori, posesivnošću. Na primjer, u zadruzi vi raskinete, ona ide sa, već kako kažeš, kapuljačom, depresija, dižeš je iz mrtvih, naravno, žargonski rečeno i tako dalje, metaforički. I onda sad, da li si mislio kada raskinete da će ona da priča o tebi, da ćete da se čujete, da će joj trebati mnogo dugo da nađe neku novu ljubav i tako dalje? Odgovorit ćeš mi na sve ovo, ali posle kratkih reklama. Idemo na kratak EPP i vraćamo se da pričamo sa Filipom.